dragi moji i dobrodošli još jedan moj novi video. Kao što znate, ja stalno koristim primer. Najviše mi odgovara od svih Ingrid primer. Jednostavno praktičnije mi je u neku manju bocu da stavim, tako da sam stavila ovu mini bočicu. Inače, a nemojte da zamerite moje trepavice, nekad su super, nekad izgledam kao da nema beno oko, ali dobro. Samo ću da stavim primer svuda. Ja sam neko ko najviše voli jesen i proleće. Generalno to su ta dva moja omiljena godišnja doba. S obzirom da nemamo više proleće, da imamo samo kvazi zimu i leto, ali tako. Ja volim više hladnije dane zato što mogu da stavim, nekako koža mi je otpornija. Koliko god da se suši, ja sam neko ko ima mešoviti tip kože i onda zna neko, kogod da ima mešoviti tip kože, zna koji je problem, pogotovo ako ste žena. Ne možete da nađete puder, ne možete da nađete kremu koja vam odgovara. Zatim, nakon primera, koristit ću puder koji nisam skoro koristila, to jest dugo nisam koristila. U pitanju je od L'Oreala Perfect Match. Nekad stavim direktno na četkicu, nekad na ruku, ali ajde, sad sam fresh pa neću da prljam ruke. Šalim se. Samo ću da stavim na ovaj deo tu. I naću ovaj puder, inače nisam ga baš dugo koristila. Uvek mi je, koristila sam ga ja dugo, ali uvek mi se činio kao da je nekako, ima neki žut pigment u sebi. A ja sam bela, vidite, ovaj je ovdje da, to mi je brownkasto i okolo nosa, tako da prekrijem ja to, nije to meni problem, ali vidite kako nekako ima tu žutu boju u sebi. Morat ću malo da se dobližim, tako da vidim, pošto je iza mi osvjetljenje, a oslepila sam od njega, a ispred mi je ogledalac. I nekako najviše volim jesen zato što jednostavno jesenja moda je nešto nezamenljivo, ono, rolka, čizmice, kaput, neki deblji džemper, ja obožavam džempere, jednostavno volim jesen. Volim jesen, kad se ljube ljudi, kiša, vino, vanac. Ovo ću da prođem kapu, pošto je ovaj baš naranđast, da ne budem ovako. Nekad stavim odmah korektor, nekad ne. Zavisi, kod mene uvek drugačije šminkanje. Koristim novu olovku Evelyn za obrve. Nekad mogu obrve žmureći da ih nacrtam, a nekad toliko puta pređem i brišem i ono, piši briši jedno 500 puta. Ne znam, uvijek sam trebala da stavim sebe na neke, make-up test, da uradim neke debele obrve, ali ne znam zašto nisam imala hrabrost, ono tipa, znate ono, nešto ovako. Samo ću ovako trunku na nos posle dok budem konturisala nos. Stavim ovako da tapšem. Ja samo tako tapkam, nekad stavljam sve prstima, nekad uzmem četku, samo da mu izdužim, da napravim taj deo da bude ravan. Jedna je pink, ovo pufnica, joj. Prva ceka koju ćemo da koristimo je zemljana. Danas sam ekstra raspoložena, toliko mi je sve, što se kaže, ravno. I baš sam htjela da vam snimim video, pošto nekad sam ono baš kao i onda bih da pričam o nekim tužnim temama i tako dalje, i onda bi se još više rastužila. Sledeća senka je, zove se Gratis. Samo ću ovako. Stavljam je tu. Ovo je nešto, niti je teget, niti je sivo, niti je crno, neka mešavina, sad ćemo da vidimo kako je.
I samo ću da nanesem ovdje ispod. I uzet ću samo malo highlighter. Ne bih mogla nikako da zamislim neki moj make-up look a da ne stavim preko kontura bronzer. Inače, ovo pakovanje ne sad da nije baš jeftino za ovako nešto, ali verujte da je kvalitetan, da se ne skida i da toliko dugo traje. Ja mislim da može večno ti traje. Koristit ću od Aure i koristit ću ovu pufnastu četkicu. Samo on je dosta jak, tako da pazite kada ga nanosite zato što je izuzetno jak i pigmentovan i ja ga imam dugo. Koristit ću Revlonovu maskaru. Tako. I na drugo isto. Koristit ću sada highlighter, kao što znate malo pre što sam stavila na oči, koristit ću isti. I pošto je jesen, a na jesen meni sve asocira nešto žuto, a i ovaj mi nije baš omiljen, ali od kad sam ga stavila, jednostavno mi je toliko priraslo za srce i toliko mi se sviđa kako izgleda kad ga nanesem ovaj. Tako da, u skladu sa tim, stavit ću njega. Koristit ću neku tamniju boju za konture da smanjim njalju. Ja mislim da ovakvu prezentaciju što se tiče šminke vam niko nije dao, tako da kliknite like, share i subscribe obavezno. Obavezno, nemoj slučajno da ste otišli sa mog kanala da niste to uradili. Ozbiljno sam. Koristim Shine Killer od Aure. I mogu da vam kažem da sam prezadovoljna sa ovim proizvodom. Definitivno je jedan od jačih. I nakon toga ovdje su mi karmini, tako da ću da odlučim da stavim neki sjaj, neću karmini jer sam stavila ovu olovku i mislim da bi bilo previše, tako da koristim, što vam kažem koji sjaj sam, baš vi, to je Maybelline Crystal sjaj za usne. Šikakluk. Pravi jesenji luk, ono kad urešiš nokte, znaš. Vidi. I tako ti kažem. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, lajkujte, šerite i subscribe-ite moj YouTube kanal i vidimo se u sljedećem videu i obavezno ne zaboravite da ovo zvonce ovdje dole pritisnete da vam stigne uvijek obaveštenje kada budem izbacila neki novi video. Tako da ljubim vas sve i hvala vam što ste gledali moj video i vidimo se u narednom videu. Ljubim vas sve, ćao, vidimo se!